Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Neki dobar čovek spavao je u svojoj kućici kad usred noći iznenada njegovu sobu ispuni svetlost i ukaza mu se spasitelj. Spasitelj mu reče da za njega ima posao koji mora obaviti i pokaza mu veliki kamen koji je stajao ispred kućice. Objasnio mu je šta mora činiti, gurati kamen svojom snagom. Ovo je čovek radio iz dana u dan i mnogo godina se mučio od sunčevog izlaska do zalaska. Njegove ruke, uspravljene na hladnu, masivnu površinu nepojmičnog kamena, gurale su svom snagom. Svake se večeri čovek vraćao kući zabrinut i iscrpljen, osjećajući da je ceo dan potrošio uzalud. Vidjevši da čovjek pokazuje znake obeshrabrenja, đavo odluči da mu se umeša. Počeo ga je savjetovati. Već predugo vremena guraš taj kamen i još se nije pomakao. Zašto se mučiš zbog nečega? I onako ga nikad nećeš pomeriti. Tako je ubedivši čoveka da je zadatak nemoguć i osuđen na propast, učinio da izgubi skoro svu srdačnost i hrabrost. Zašto bih se toliko mučio oko ovoga, mislio je čovek. Jednostavno ću uložiti nešto malo vremena i minimum truda i to će biti sasvim dovoljno. I tako je to nameravao da učini, ali ipak je odlučio da se pomoli i da iznese svoje muke Gospodu. Bože moj, reče, dugo sam i naporno radio u tvojoj službi, ulažujući svu moju snagu da obavim ono što si od mene tražio. Pa ipak, nakon sveg ovog vremena nisam pomerio kamen ni za milimetar. U čemu grešim? Zašto ne uspevam? Gospod mu, sažalivši se, odgovori. Sine moj, kad sam tražio od tebe da mi služiš i ti si prihvatio, rekao sam ti da guraš onaj kamen svojom snagom, što si uradio. Nijednom nisam spomenuo da očekujem da ćeš ga pomeriti. Tvoj zadatak je bio da guraš. I sada dolaziš k meni iscrpljen i istrošene snage, misleći da nisi uspeo. Ali da li je zaista tako? Pogledaj se. Tvoje ruke su snažne i mišićave, leđa nabijena i preplanula, koža na dlanovima je očvrsnula od stalnog pritiska, a noge su ti postale krupne i čvrste. I zbog otpora si mnogo porastao i tvoje mogućnosti su sada daleko veće nego ranije. Ipak nisi pomerio kamen, ali tvoj poziv je bio da budeš pokoran i da guraš, da vežbaš svoju veru i poverenje u moju mudrost. To si uspeo, a ja ću sada, sine moj, pomeriti kamen. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.